Život reality igrača Ivana Marinkovića obeležile su dve velike tragedije. Kao mali ostao je bez oca, za koga je bio veoma vezan. To se desilo kada je imao 12 godina. Kasnije, Ivan je ostao i bez majke koja je preminula od raka. On je tada bio u realitiju. Moja majka je umrla 2015. godine, baš kad sam ja bio u realitiju. Imala je 20 kilograma, raspadala se žena od raka. Primala je hemioterapije, nije padalo na pamet da uđe u realiti, nego je išla i čistila tuđe kuće da preživi, a nije dolazila da glumi dvorsku ludu i da spasava svog sina u realitiju, istakao je Marinković tokom učešća u zadruzi.